U Karađorđevom parku u subotu 1. aprila održano je seniorsko prvenstvo Vojvodine u krosu za seniore i sve ostale uzrasne kategorije. Domaćin je atletski klub Proleter iz Zrenjanina, a okupio se veliki broj učesnika iz mnogih klubova kako sa teritorije Vojvodine, tako i šire. Ispred grada Zrenjanina učesnike je pozdravio pomoćnik gradonačelnika Duško Radišić, koji je istakao da je Zrenjanin prestonica sporta i uz to napomenuo da se u narednom periodu očekuje završetak atletske staze koja će biti dostupna svim građanima za rekreaciju. Uvek smo ponosni kao domaćini i gosti zadovoljni organizacijom, tako je i danas. Danas je Zrenjanin prestonica sporta trenutno, zahvaljujući svim takmičenjima koje se održavaju. Evo ovde smo da ispratimo kraljicu sportova, vojvođanski kros, kraljicu upravo jer okuplja sve oko atletike, najbolji sport za rekreativno bavljenje i zato grad Zrenjanin nastoji da što pre krene u narednim danima, već očekuje prve pripreme za izgradnju atletske staze i želimo da se što više takmičenja, mitinga atletskih održava ovde, ali prvenstveno da staza bude dostupna svim našim građanima za rekreaciju. Nedaleko od nas u renoviranoj hali održava se takmičenje u stonom tenisu, na stadionu se odigrava fudbalska utakmica. Pre sat vremena ispratili smo ljubitelje vožnje koji se sada nalaze u atarima oko Zrenjanina, veliki broj njih, a upravo sada idemo na školicu ribolova, pecanja, gde su uključena školska deca i to je ono što je najlepše, da su nam deca zaokupljena sportom, zdravim životom. Ispred atletskog kluba Proleter obratila nam se Mirjana Grujić, koja je izrazila zadovoljstvo zbog održanog krosa i postignutih rezultata. Ja sam jako zadovoljna, lepo vreme, april počeo na najlepši mogući način. Zrenjanin inače poznat kao dobar domaćin, organizovali smo razna i velika takmičenja, prvenstvo Balkana u krosu, prvo prvenstvo Srbije, kada je Srbija postala nezavisna država, je organizovano upravo u Zrenjaninu, pa smo poželjeli, već dugo se nije trčalo kroz Karađorđev park, pa ajde da organizujemo i prvenstvo Vojvodine. Mislim da je sve bilo super. Mi smo dodali ove trke kroz Proletere, nadam se da će ovo postati tradicionalno, dosta dece je bilo, volim što su došli i atletski klub Partizan Beograd i klubovi koji nisu sa teritorije Vojvodine, tako da mislim da su lepe trke bile, potrudili smo se da decu ugostimo na najlepši mogući način i ja sam stvarno zadovoljna. I najmlađi učesnici preneli su nam svoje utiske povodom održanog krosa u Karađorđevom parku. Drage moje, kako se vi zovete, zdravo? Ja sam Elena Antić. Jelena, mogu da pogledam tvoju diplomicu da nam pokažeš ovako? Sjajno, četvrto mesto, bravo majstore! I ti trčiš za Proleter, ili tako? Da. Dobro. Kako ti se čini ovo danas? Sve je bilo u redu? Super. A jel bi pozvala ti drugare možda da se bave eto upravo atletikom zato što se tebi dopada? Kako bi pozvala sve da vam se pridruže? Ne znam, rekla bi im da je super. Da je super i da ima puno drugara? Da. E pa to je sjajna preporuka. I evo da vidimo tebe, pokaži nam diplomu. Evo. E, da vidimo, Andreja? Pa sviđa mi se što treniram i pozvala bi da treniraju svu decu, zato što je ovo jako dobro i mogu da svi osvoje nešto ako se jako potrude. Prvo mesto. Sjajno, koje godište je u pitanju? 2008. 2008. Bilo naporno? Ne. Nije, pripremili ste se. Fino, ko ti je trener? Hoćemo da pozdravimo trenera. Mira Kić. E, dobro, možeš da joj mahneš tu. Evo ovde. Tako. Kros je ove godine okupio veliki broj učesnika svih uzrasnih kategorija. U konkurenciji seniora treće mesto osvojio je Velibor Nikolić, dok je Bojan Bijelić pobedio u konkurenciji starijih juniora.